Gospod je stvorio prvog arhangela svog, da bude glavni i onaj koji je kao Bog i koji nebeskom vojskom odlučno zapoveda, da bi se nad Luciferom postigla pobeda. Zli duh zazire od hrabrog anđelskog pogleda, u toj borbi naš arhangel neće da se preda, a glavni zadatak mu je da se zlo u svima iskoreni i nestane kao oblak dima. Naš najveći zaštitnik i našeg mira tvorac, protiv opake jeresi najhrabriji borac, istrajnost i odlučnost oštre su ko njegov mač, pa se svaka zloba natera na gorak plač. Glavni anđeo je otkad je veka i sveta, od uvek se smatralo i da je živi svetac, patnike i bolesnike leči i obilazi, veruje se da ko prosjak među ljude silazi, grdi nevernike, a pomaže nevoljnike, veliku ljubav i milost ima za sve vernike, vodio je hrabro svoje nebeske vojnike, da pogaze i poraze zle i teške bezbožnike. Ljudske duše procenjuje kad im dođe zadnji čas, da li su čiste i spremne za večni život i spas. Na kanteru koji drži presudit će pravi tas, Arhangelu Mihajlo moli Boga za sve nas. Spusti se do nas snagom duha svog, probudi nas na borbu protiv svega što je zlo. Daruj nam svoje heruvimske sile, pobedit ćemo nevolje kakve god da bile. Pobede umnoži, divni prvoangele Božji, uz tebe će nestati svi uticaji loši, u svoju nepobedivu vojsku nas uvrsti i bit ćemo uvek hrabri, snažni i čvrsti. Uzvišeni stamen, bacaš borbeni plamen, prema đavolu nemilosrdan, tvrd kao kamen, zlo u korenu sečeš, namere satane pečeš, svojom snagom svim borcima venama tečeš. Isusov ratnik, najjači zaštitnik slabih, boriš se da bude manje jadnih i gladnih, nebeski vojskovođa zauvek ćeš biti, moli se za nas, sačuvaj nas i zaštiti.